ponovo u transferu. Idemo sada na Mrtvo more. Imamo 2 sata vožnje otprilike. Još, ja ću pokušati da spavam ako ovaj manijak nastavi da vozi ovako. Ja ću nastaviti da gledam. Znači, kako voze, ja stvarno ne znam. Nazire se more. Mi smo još malo pa stigli. Ovo i dalje voze ko lud, ali dobro ide. Moram se da tražim da voze more, malo stvarno voze kao manijaci, baš. Ja, mnogo mi je drago što ja ne vozim. Znači, konačno mogu malo ja da odremnem, jer smo sad cijelu noć radio video. Nešto smo slabo spavali. Eto vidim. Prvoče, da, ja vidim. Slabo smo spavali i baš mi se spavali. Znači, sad treba još da vozim, znači ne znam kako bih. Tako da je dobra ideja bila ovo sa transferom. Ali koja boja ovo mora? Što se tiče iznajmljivanja auta, možda vam bude ok opcija. Ovdje se vozi normalno desnom stranom, polon je normalno sa leve strane, tako da ovdje mislim da tu neće biti nikakvih problema. Ja moram još jednom da kažem da je meni ovo jako prijelo konačno, da ja mogu malo da gledam okolo, onako da razmišljam o tome što se dešava okolo, a ne da gledam samo put i onako malo krajičkom oka da gledam. Tako da more. E, ljudi, mi smo stigli u hotel. Nalazimo se u Marriottu, Marriott Dead Sea. Dobili smo ovo posluženje dobrodošlice, koktel dobrodošlice. Nije u pitanju alkohol, morao sam onda da pitam, pošto ćete u videu vidjeti Maju kako pije ovo. Ali nije u pitanju je apple juice. Iskreno, ovaj hotel mi sad jako prija, zato što je okolo i ispred hotela, iza hotela, sve je konačno zeleno. Na mene ova pustinja nije delovala baš onako kako sam mislio da će delovati, malo je depresivna, ali sada sam bukvalno, znači živno sam, bukvalno kada gledate napolje, ne znam da ćete moći da vidite, ali je bukvalno egzotika. Znači tu su palme, tu je, ne znam, idem samo malo da odmorim pa ću odmah krenem po hotelu, mnogo mi se sviđa hotel. I to je to. Živjeli ljudi. Ja pijem welcome drink, ovo nije alkoholno. Ali zato slatko. U pitanju je sok od jabuke. Da. Winter is coming, ljudi. Ovo je toliko realno, stvarno dolazi zima. Horor. Obzirom da smo mi baš poranili zato što je naš vozač ne da vozi, nego on leti, on vozi mlaznjak. Htjeli smo taksi, da, kao u filmu taksije, tako smo se vozili. U jednom trenutku sam moramo kažem, ajde oladi malo. Stigli smo malo ranije u Marriott i nije nam soba spremna vići za nekih 15 minuta, tako da smo sjeli da popijemo kafu, Maja pije cveđenu pomoranđu. Ja moram da pokažem šolju, znači kako izgleda šolja. Vidite ovo. Cool je, ovako nešto ima Don Cafe, samo bez ovog dela, znači bez ove ručke, ali ovako vidite, ne znam da možete da vidite. Da, za grid. Nema šanse, ali ovo je jako, jako zeznuta stvar. Zato što nemate osjećaj da je kafa vruća jer ne osjećate šolju i onda možete gadno da se opečete, znam ja. Pazite, pričam iz ličnog iskustva. Ajde bacite ovo malo na hotel, odnosno na pogled bar. Ovo je jedan od bazena. Tu se nalaze još 2 ovako ravno, znači naspram ovog jedan i još jedan i sljedeći bazen je najveći, a to je Mrtvo more. Ovaj se greje. Da, ovaj se greje. Znači ovdje, da, da, ona tamo 2 radi do zalaska sunca, ne znam da li ste čuli Maju kad je rekla. Hotel je, malo je reći ludilo, ali od Marriotta generalno, nakon Skopija, nismo ni očekivali ništa manje, definitivno. Mislim, jednostavno kad kažeš Marriott to znaš šta je, tako da nismo ni očekivali ništa manje, vidjet ćemo kakva je soba. Ali za sad je sve super i ovdje je tako nekako normalno leto, znači nije zapora, nema prašine, nema nego tako nekako
kao da sam u Turskoj, recimo. U predsezoni. U predsezoni. Stigli smo ispred sobe, još uvijek nismo ušli. Ajde, Maki, otvore. Prošli put kad smo to radili, kad smo zajedno sa vama prvi put utvrdili vrata sobe, bila ludila, ajde vidimo sad. I sad. I sad. Daj, sad. Oh, wow. Ok, stvari su nam već ovdje. Da. Unijeli su nam stvari. Ok. Samo na brzinu ovako da vam pokažem sobu, a poslije ću da vam snimim detaljnije. Vidi kolika soba, bre. Aj, ja. Ludilo, ali čak i sada da vidim ja nešto. Da vidimo šta gdje da gledamo, a? Interesuje, da. Sam dobro ovaj... Brzinu. Gledamo na more. Da. More. To je taj bazen koji se greje i tamo su još dva u nastavku. To... Molim. Imaš nešto mi pokažeš? Šta je to? Šta je to? Jao, cool! Has stayed at the lowest point on the earth. Ovo je kao certifikat. Da smo odsjeli na najnižoj tački na planeti. Da. Znači najniža tačka na planeti i mi smo tu odsjeli. Kako je dobra fora, znači... Au, kakva fora, a? Ovo je pobedilo sve. Ovo, pa moramo s njim se slikamo, znači, pa to mora da se ove koviči. Ne znam, ovo... Svaka i čast. Stvarno su... Kakva fora. Znači, Marriott je definitivno... Marriott kid. Da. Vladimira. Od Vladimira. Dear Saša and Anna, my team and I would like to welcome you to resort and the lowest point of the earth. We will spare no effort to make your stay truly memorable. Please feel free to contact me at any time if I can be of assistance. Have a wonderful stay, Vladimir. Dobro, lepo da, od njih svaka je čast. Kiša. Malo sad kiša. I... Ne znam šta da vam kažem, ali Marriott je definitivno uvek... Kakav custom service imaju. Znači, baš se osjećaš onako posao. Da. Mislim, ovi sertifikati su pobedili sve. Da, definitivno, stvarno. Kakav suvenir, reci. Znači, mislim... Ej, a gde za baby? Dodat ću ja, and baby. Da, and baby. Dobro, e, ajde snijemo sobu. I došlo je naših 5 minuta koje smo čekali dugo. Nekoliko dana pričamo o kupanju u Mrtvom moru i evo došlo je to vreme. Ostavljamo ovaj bazen iza nas, vratit ćemo se posle do njega. U stvari sutra ćemo, nećemo danas. Danas ovaj, idemo malo da se kupamo u moru, malo da se mažemo blatom, malo da se odmorimo. Pokušat ću da vam izbacim drugi vlog. To jest pokušavam da vam izbacim drugi vlog, prvi je već išao. Hvala vam što ste to primetili. Hvala, to mi mnogo znači. Ali običao sam da ću montirati, pa sad, ko živ, ko mrtav. A? E da, da uzmemo peškire. Evo, temperatura vode je 28 stepeni. 24 je u bazenu. Ja moram nešto da kažem u vezi ovog Mrtvog mora, tj. Mrtvog jezera, kako god.
Trudnice smeju da se kupaju, dakle ništa, to jest da plutate, možete da plutate, ništa vam neće biti, možete čak i da se mažete blato. Ja sam pitala, one su mi bukvalno rekli jedino što ovde u ovom kompleksu ne bih smela da radim, jesu masaže, normalno, mislim, zato što mislim, jedino prenatalne masaže smijem da radim, ovo ostalo ne, lice, naravno, hemijski ništa, ali sve ostalo može. Tako da da, možete da se kupate i dođite slobodno i definitivno ćemo morati da se mažemo jer ovde prži. Da, da, moram samo nešto da kažem, dobri peškire njih koristite i na bazenu i možete da ih nosite sobom na plažu. Na plaži dobijamo i obuću za vodu, tako da vidjet ćete dok stignemo tamo. Ajde, idemo stvarno skonjem sunce, se mažemo malo. Ajmo. Ozbiljno ludilo. Ovde radimo sliku, 100%. Ljudi, evo ih. Ovo nisu kupači, ovo su plutači. Jao, plutači, vidiš mu oni te što plutaju. A pa znaš što se oduševljava ono kamer? Ali to je stvarno, vidi. Wow. Hajde, idemo i mi da plutamo, Maja. E, okej. Okay. Sad kad sam obuo ove Fashion Yes Yes situ i rešeto kroksice, možemo da uđemo u mrtvo more. Ono što se vidi čim ulazite, ne znam da li možete vidjeti ovdje na kameri, ali bukvalno izgleda kao nafta da je prosuta, ali sve tako izgleda. Znači, gdje god pogledate ima onih onako preliva se, tako se vidi kao neko ulje. To je u stvari taj salinitet. E, a sada se, što kaže Maja, unbaću amore. A jao. Znači, ništa ne radim. Bukvalno sedim, znači sedim na vodi, imam neki čudan osjećaj, ono, baš je trip. Baš je trip jer ti noge idu sa strane i sve ti se onako nešto pomera. Ali pa stavim omere, ne. Znači, uopšte ne možeš da se krećeš kako treba zato što je voda gusta. Stvarno je gusta voda. Par reči samo o ovom moru. Ovo gdje se mi sada nalazimo je najniža tačka na planeti Zemlji. Mrtvo more, odnosno mrtvo jezero. Ovo je u stvari jezero, ali eto tako može i mrtvo more da bude. U njemu ima života, ima samo bakterije, znači ništa drugo. Procenat saliniteta je 33%. Samo poređenje radi, recimo, Jadransko more je 3%. Nije najslanije na svijetu, postoji jedno u Africi, ne znam točko se zove. U principu nije ni bitno. So, u stvari, i ovu vodu napravila gustom. Znači, ima jako puno soli, nema gnjuranja ovde, treba da se pazi da ova voda ne dođe u kontakt sa očima, sa opremom također. Znači, ako dolazite ovde da slikate, snimate, obavezno nešto da obezbedite. Ja sam stavio ovo oko ruke, pa sad jedan aparat sam potopio u more, drugi neću. Ono što jeste problem, koji nema veze sa ovim sada, jeste što sam izgubio stalak za slikanje. Znači, tripod nemam. Kad imam jedan mali koji sam poneo za avion da imamo i za aerodrom. I eto, sa tim se nekako snalazimo, mogu vam reći, jedva. Maja, ulaziš ti? Da, evo, sad ću uđem ponoć. Ovo sad već drugi put, trebalo bi 10 minuta. Maksimum 15. Ali, ja nešto sve na kratko. Pa onda možeš duže. Pa nije to, nego... Umbaćo more. Eto, znači, to je to. To je to. Ne znam zašto čuvam ruke. Pa sad ne moraš da čuvaš ruke, ja ih čuvam, da. Slobodno ih potopi, a i prljave su ti ruke od blata. Da. Što su ti lepe kroksice. Ne, inače te dobijete ovdje kad ste u hotelu, a ako niste ovaj, odsedi Marriottu, onda bih vam ja preporučila da... Onda bih vam ja preporučila da ovaj, tuk se zove, ponesete nešto što možete da pokrasite i nakon toga da isprate ili da bacite. Jer ova voda je preslana i sad ne znam da ćemo se maziti s ovim. Da li si liznula vodu? Ne. Zašto? Zato što možeš da se odi. Pa moraš da probaš koliko je slana, znači ne možeš da zamisliš koliko je slana. Probaj. Neću, hvala. Odvratno bre. Znači, toliko je slana da je ljuta, bukvalno. Da. Bukvalno. Sada kada završimo ovaj tretman ovde, u soli, idemo da se namažemo sa blatom. Ja neću omažem lice, zato što sam ostavila šminku. Jer me mrzelo da skidam, ali ću da mi namožem telo. Možda mi pomogne protiv ovih raznih truničkih problema, tipa strije. Mada ne verujem
ali ona Lilijeva krema je poprilično dobra novosti nema. meni dosta. Ajde, izlaziš napolje da uzmiš malo ovde, ja plutam malo sa rukama potapljeni, može? Ne mogu. Ajde, pomoći ti, čekaj. Čekaj. Se vi sećate ljudi tog filma? Kad je ona porodica išla na odmor pa su ušli u onu močvaru umjesto u spa centar pa su se sa fekalijama ovako mazili. Ne znate sigurno, ako nađe stavit će. A nije, spa, to, oni su išli u ovo. Vacation, kao to. Gdje su išli? Našli su neko jezero i onda umjesto da nađu jezero oni su našli poslali neki lokalac u, kako se to zove, kanalizaciju. Da, bukvalno. Tako i mislim. Nadam se da ne, tako. Cool. Ja, mnogo mi je sad drago. Šta snimaš? Našli su mi tripod ljudi. Evo, sad sam mi pisali iz agencije da su našli tripod. Ne znam gde, ali našli se vidim. Ne znam da se ček samo. Da se vidi. Čak je ga i slikala žena. Ali moje sreći nema kraja, taj tripod je toliko prošao s nama. On je da, stvarno, kako smo jadni s ovim malim, kao trudimo se tu nešto, ali nije to to. Ali nije uopšte ne radi se o tome, nego taj tripod putuje otprilike koliko i mi, ali bukvalno, znači... Od Rodosa jesam. Od Rodosa, znači gde smo i sve bili od Rodosa i ovaj... Baš mi bilo bez veze da tako završi kao negdje, u nekom autu ili gde god, znači... A što se tiče kože, posle ovog tretmana, ono full tretmana, znači prvo more pa onda blato, ovo je, znači ja ne znam. Znači toliko je mekana i nežna koža, evo vidjet ću za dva dana kako će biti, ali predobro je. Jedino što se dešava da onako poiskakujemo neke crvene tačkice, ali to se jako brzo povuči, to se svima dešava, tako da nemojte se bojiti, nije nikakva alergijska reakcija, ništa. Verovatno od previše soli i toga svega, ali... Znači, vrlo interesantno. Znači, tretman epic, bukvalno. Još jedna stvar koju možete ovdje da radite u hotelu, to smo mi smislili neku foru, imate kao ovaj papir da ste bili na moru, znači na najnižoj tački na planeti Zemlji i onda lepo uzmete i stavite vaš otisak blata, znači onako mučite ruku blato i lepo to stavite i onda ostavite ovako na sunce da se osuči i nosite to kao suvenir, mnogo, mnogo, mnogo dobro fora. Mala stvar za čovečanstvo, ali velika za mene. Thank you guys, thank you. Hvala Eko Tursu Jordana, to jest Jordana Eko Tursu na tome što su mi našli tripod. Potrudili su se i našli su mi i njima to je vjerojatno djelovalo glupo, ali meni stvarno mnogo znači i baš i kao. Evo nas na večeri, čekamo picu, nadam se da će brzo da bude gotova. Ja se sad zoomiram se. Stigli smo na večeru, čekamo da nam stigne pica, oboje smo gladni, znači provali smo danas dan na plaži, kupali smo se, sunčali smo se, tj. Putali smo i mazili smo se blato. Penzionerski. Interesantno.
I ja se izvinjavam ako baš ne ličim ni na šta, ali idemo posle na turu, blata i svega ostalo. Ja sam uzela prvo nešto što je kao ovsena kaša, inače im stoji na ledu i unutra ima mnogo orašastih plodova. Mislila sam da je nešto bez veze, ali je ukus baš dobro. Ne znam šta su sve stavili unutra, ali ima bukvalno sve od orašastih plodova što može da vam padne na pamet. Znači, hoćeš probati? Ja sam uzeo omlet, mislim bolje da ne gledate moj tanjir. A uvek tako volimo da probamo. Da, ali ovde je hrana daleko bolja, ljudi. Znači, nema tu šta posebno ni da se pita zašto je bolja, zna se zašto je bolja, ali stvarno, znači, ja imao sam malo problem ovde sa hranom, generalno previše njihovih začina, nešto slično na Egiptu, ali ne toliko, mislim, nisam toliko gladan koliko sam bio u Egiptu, otprilike toliko, ali ovde je hrana stvarno onako baš lepa. Ima i njihovih nekih specijaliteta, evropske hrane, znači, potpuno može onako normalno da se jede, tako da jedna čeka. Meni je njihova hrana okej, bila i u Egiptu i ovdje. Znači, ja prvi put nisam imala problem sa začinjem u Egiptu i sad ovdje. Tako da meni se sviđaju ti njihovi začinje, nije mi previše. Ajde da se bacimo na posao. Evo. Pavić. Hoćemo ovaj i meni da stavimo na tanjir, a? Mislim na isti tanjir. Ne, na isti. Što? A? Pa kako ćemo da jedemo jedno tako preko puta? Jedno preko puta? Pa veliki su stolovi. Dva vafla, Mica, dva vafla. Pa ne znam, vidjet ću. Nije to baš mi je. Da li? Da ti dosta ili pa ćeš? Koliko si se naručkala? Pa ne, ima da ne želim. Hajde. E, ja ću... Ćeš ti da sipaš sos? E, ajde, mogu. Šta želite? Ovo, Nutella. Približite malo. E, tako. To dovoljno po komadu. Pa, dovoljno. E, pošto smo završili sve što smo mislili danas da uradimo, sad idemo malo da se kupamo, to jest da plutamo u Mrtvom moru. Moram da vam pokažem ovde ispred hotela šta sve ima. Mislim da se to malo nešto je prošlo na brzaka, ali evo sad malo više. Znači ima tri bazena, tu negde ovako gore naš prozor, što sam videli ste kad sam snimao pogled. Znači to je jedan bazen veliki, tu je temperatura otprilike kao i spoljašnja, tako održavaju. Malo možda toplije nego na polju. Onda ovde se menjaju peškiri, znači imate, dobijate uz karticu sobe, dobijete jednu karticu za peškire, pa ih uzimate i vraćate svaki dan. Za plažu ili za more, sve jedno. Ovo je drugi bazen i u njemu je voda hladna. To znam... Opa! Boj se! To znam zato što sam... Stavit ću vam sliku da vidite, jako je dobra slika, ali išli smo to da slikamo, Maja me naterala... U sve mi smo kao krenuli da zajedno slikamo ovo. Ovo, i nisam imao pojma da ću samo ja da gnjuram, a da će Ana da bude na sumu, ali nema veze. Ne kažem, dobra je slika, okej. Okay. Ovaj drugi radi valjda do 10. Da, do uveče. Znači može noćno kupanje jer je uveče stvarno prijatno, uopšte nije hladno. Da, da, vidjeli smo i sinu gdje se kupaju baš dosta. Da, ja sam juče obukla kao košulju, rekao bit će mi hladno, pošto i u pustinji i u Akabi je bilo hladnije, ali uopšte nema potrebe za tim. E, ovdje imamo dva restorana, jedan je italijanski, a drugi je američki, kao neki bar gdje možete jesti burgere. Tako da, mi smo bili u italijanskom, to ste vidjeli, jeli smo picu koja je bila onako baš dobra. Da, baš je okay. Ovdje možete da zapalite šišu. Sad ću vam pokazati ovaj treći bazen i sljedeće na što ne dozimo je more, normalno. Možete ovim golfom, onim autom za golfom, možete i pešak. Uračunatu cenu? Pa, generalno skoro sve uračunatu cenu, osim hrane, ako ne platite all inclusive. Okej, okay, znači i to je uračunatu cenu. Kao fazon. Posle ćemo pokazati video, valjda ćemo stići da snimimo ovu ženu koja pravi hleb i to je isto kao skroz besplatno, možete provati taj jordanski hleb. To je stane pitice, znate, kao isto stiče kao u Egiptu što smo. Da. Verovatno je to taj fazan i tu povećaju da se skupe i to je tamo. Može? Turistički. Turistički, aha. Snimam te. Ajde, slikam sad.
Vidite šorc. U ovom šorcu sam se juče kupao i isprao sam ga ovaj vodom kad smo došli, pazite ovo. Znači ovo je sve tvrdo kao... Najlon je. Kao najlon, znači... Tu, ne znam da se čuje, se čuje? Ne znam šta bi bilo da ga nisam ispio. Toliko se ovo ima da bukvalno... Znaš ono kao, naslonite pantalone na zid. Ono, naslonio sam čarepe na zid. Znaš ono je vic kao? Tako nešto ide. Pa da, ima tako nešto, nebitno. Sad zvuči kao Petar Vaz. Da. Kako je teško spustiti noge dole. Znači vi kad legnete na leđa, vama noge automatski idu gore. Sad je uspio spustiti noge dole, ja nisam tela zato što baš treba da se onako napneš da bi spustio noge dole, to mi se baš nešto ne sviđa. Ovo nije baš lepo ovaj deo, ali ovako malo ubrljate. I onda ostavite otisak. Ajde, Miljana. Ja, što ti je lepa. Ne zovi me Miljana. Miljana. Znate na koju Miljanu mislim? Tako? To je dovoljno. Misliš? Dovoljno. Aj sad. Šta mi radimo? Ajde, možeš? Ajde. Da se nama smijeli. Za fora otisak noge. Ok, evo sad i baby ostavila otisak. E, a nekad, ne znam da li imate te osjeće, ali ja imam, da su mi turisti nekad toliki idioti, da stvarno postoji mogućnost da nas oni gledaju i kao, pogledajte šta smo uspjeli da im prodamo, znači, pogledajte šta... Ćao ljudi, to sam ja. Ajde, krenut ću se ovako, možda me bolje vidite. Evo, okej, ovako je bolje. Ja sam iz Luka, strašnji imam laukem. Laukem. Naša posljednja noć ovdje. Došli smo da iskoristim još malo ove tretmane. Malo smo se mazali blatom, kupali se u moru, bilo sjajno. Danas smo se baš odmorili, opustili. Sutra idemo nazad u Akabu, u hotel. Smeštamo se na dve noći još. Nadam se ću tići da odem na ronjenje. Sad ću prođu još malo da vam pokažem, ovdje je zalazak sunca jako lep, međutim danas je nešto maglovito, oblačno, ne znam da će što moće se vidi, ali evo, ovako bar da bacite oko. Opraštamo se od mrtvog mora. Što se Jordana tiče, možda ćemo doći kao bovo što izra. Pa da. Mislim, vjerovatno ćemo. Vidite koji zalazak, znači ovo izgleda ludilo. A hoćemo da vam pokažemo šta? Ja se nisam istuširao. Sajko nije htio da se kupa. Da se tušira. Kupao se sada. Vidi se tebi na licu, znaš kako ti svarno. Se vidi. Ali pogledajte ruke. A može se vidi uopšte? Da, znaš kako se vidi. Eto kako to sve bude belo. Noge mi nisu još suve, ali eto ruke jesu. Muo me napad. Znači ovdje su muo toliko glasane da uši sjena. Imaš na licu, jako se lepo vidi. Svarno, evo super. Znači koliko soli ima, ne znam. Znači kao da se sve valja bukvalno. U suvu sol. Mi nećemo ovim golf autićem do gore. Tako da... Sad idemo da se kupamo, da večeramo. Mislim, dok izađemo iz sobe, bit će mrak. Ali prije toga moramo da vidimo da li ćemo stići na onaj hleb. E, to je interesantno. Pa nis. To je 4 do 6. Da. Vidi ovo ko žito, nije žito. Vidi ovo ko mi rođija, nije mi rođija. Vidi ono ko paprata, nije paprat. Ovdje sve nešto kao. Liči na ono ko, ona, stidiva mimoza, ono kad ćeš pa se
u zatvore, ono što smo... Gde? Na Šilancu vidjeli? Da. Vidi vodopad, da nije vodopad! Namjerno nisam te da se kupam, to je bilo u naučne svrhe. Uh-huh. A ove ovi svi što prolaze i gledaju, nisam gledala ova posoljena budala. Nije obična budala, nego posoljena. Ali oni to ne razumije, ja nisam s njima gledati. Ali s njima je ljudi tamo što me gledaju, što me gledaju? Zvarno, zašto za Boga se nisi... Okupa. Jer nauka! Šta će da mi se stvrdne uskoro? Ti, koje su ovo granule? Če to daš? Daj meni kameru, ajde. Pa kako ćeš? Pa daj meni kameru, daj. Thank you. Sajko? E, to je taj hleb koji ona sprema. Unutra je ono što je bilo u onom kroasanu jutros. Da. Čujete li ove ptice, ljudi? E, sad smo krenuli malo da prošetamo, imamo ovdje jedan na desetak minuta šetnje tržni centar. E, tu smo stigli sa Marah Mall kao tržni centar. Sad ćemo vidimo što imamo, treba da vidimo nešto interesantno za shopping, pošto svi vuku neke kese odavde, sad ćemo da vidimo što imamo. Moguće. U tržnom centru nema skoro ništa, osim sladoled, uzeli smo sladoled. I to je to, sad idemo da radimo malo video, jer kad će drugi vlog? Sad će drugi vlog! Malo da odmorim i ja, ljudi, šta? Biće drugi vlog. Krema sa tim blatom je 50 joda. Još neke druge kreme ima za 35 joda i sapon je 5 joda. A vi računajte koliko je to. Računajte sami, ja već znam da je to mnogo. A inače u tržnom centru stvarno nema ništa. Ima jedna prodavnica gdje možete da kupite Nike ono full udjelo za kupanje. Ima razne gume i tako svašta nešto, ali ništa posebno spektakularno nema. Nijedan poznat brend, znači sve nešto... Kako smo mi uzeli sladoled, idemo da radimo dalje. Da. E da, sad igrač odeš pola sedam. Pola sedam uveče, ja ću vam reći, laku noć. Vidimo se sutra na doručku. Ćao pozdrav. Dobro jutro, ljudi. Krenuli smo do plaže da se pozdravimo sa mrtvim morem. Kažem sva ne da se da se pozdravimo. Jao, majko moja. Šta se dešava? Vidjeli ste u videu da smo ostavljali... Nismo dobro počeli. Nismo. Već smo... Evo, roditelj maksimum. E, trebalo vam. Da, Vidjeli ste da smo uzimali otiske, to su ostavljali otiske na onim papirima naših ruku i Majinog stomaka i sad to smo htjeli da uramimo. Međutim, zirac kad smo stigli u sobu, shvatili smo da je to ostalo da visi na onom štriku, da se suši. I onda smo poslali recepciju da nam to donesu ako nađu tamo i oni su našli, ali samo moj Majin otisak ruke, tako da nemam otisak stomaka. Baby smo zaboravili. Divno.
Divno, divno. Nadam se da ovo ne pokazuje kako ćemo biti roditelji. I sad mi idemo dole na plažu da uzemo otisak, jel te, Majinog stomaka, jer planiramo to da te tri da uramimo i da stavimo u spavaću sobu. Mislim da će tamo da ide Maja nešto zamislila. Tako da, eto, sad idemo ponovo na plažu da isprljamo stomak malo. I onda idemo na doručak. I onda krećemo put AKB opet. Idemo u drugi hotel, tamo smo još dve noći. Vidjet ćemo malo da obiđemo AKB-u, malo da... ne znam da li ću ići na ono ronjenje, još uvijek se razmišljam da li da idem ili da ne idem, glupo mi je da idem zato što Maja ne može da roni. U principu može, oni kažu da kod njih trudnica prolazi neki pregled i ako je sve okej, onda ide na ronjenje, ali nekako... Kao kad se ide na ronjenje, uvijek ide neki doktor sa vama, vjerovatno, što može se neko uplaši tamo, ali ja svakako nisam htjela da ronim zato što otkud znam što ja dole mogu da vidim, što može da me uplaši. Nije meni problem u ronjenju, nego više o tome što ću ja tamo dole da vidim, tako da ću ja to ostaviti u sljedeću godinu. Što se mene tiče sa tim, sa tom full opravom, ali sad treba da odluči, onda kad treba nešto da odluči, to traje. Prekinut ću se ovdje. Ja, dobro, to je istina. Vidjet ću, u principu javit ću se njima ako budem hteo, pa ću ići na to jedno ronjenje i to je to. Da, čisto imamo... da snimim malo i da vidim, ali nasta vidit ću. Da, imamo i jedan kao čas kuvanja njihove te domaće hrane, ali tu sad ja imam problem, zato što kad smo bili u ovom prošlom restoranu, i kad sam otvorila vrata u te kuhinje, gdje se to sve u restoranu, kad smo bili u prošlom hotelu, ja kad sam otvorila vrata u te kuhinje gdje se to sve kuva, mislila sam da ću da umrem od tih mirisa. Meni ti mirisi ne smetaju kad ih jedem, ali svi ti začini su ono, ne. Video je to. Vidio se preko planine, Izrael. Da li si našla? Ipak oni tebi nisu razumeli. Da li si našla? Ne, razumela je. Nije. Pa to je stvarno tu gdje sam ja otečila. Razumela je, rekla je, only, we didn't find only for belly. Ali bilo je tu, da. Opa, hit. Znači nešto nisu razumeli, ali našli smo dobro. Još bolje, nema kvašenja. Stomak ostaje sup. Ajde, idemo sada. Vidite kako izgleda ovako kad nema ljudi. Prelepo. Milina, jedna plutati. Ok, idemo. Time to say goodbye. Vreme da se oprostimo sa Marriottom i sa mrtvim morem. Idemo dalje. Idemo da odredimo check out. Kao i uvek, sredili smo sobu. To mora da izgleda pristojno. Znači, jednostavno mora. I tako lakše vidimo da li smo sve poneli. Sad smo sve poneli koliko ja vidim. Tako da, idemo check out.